Pa danas smo podbacili u svim elementima, znači realno ovo što smo napravili jesmo, ali to je realno bez energije, onako sve na pola, odluke kriminalne sa loptom, odluke, znači naše u zadnjoj trećini terena, nerezonski šutevi, znači kad treba da primemo, mi je šutnemo iz prve, kad treba da odigramo jednostavan pas, mi zakomplikujemo najjednostavnije stvari, treba da se pogodimo samo. Sreće je što nismo bili kažnjeni iz nekih kontri, polu kontri, to obično se tako završi da izgubiš utakmicu, ali kažem, danas smo podbacili u nekim osnovnim stvarima da radimo samo one stvari koje se traže od nas, najobičnije, jednostavnije na povratnu loptu kad dođeš da otvoriš stopalo, da šutneš, da pogodiš okvir gola. Tako da kažem, znači onako, razočarenje jedno, pogotovo zato što znamo šta realno možemo, ali očigledno danas smo bili u nekom kontraritmu od početka i tako se završilo. Dobro, samo da vas pitam, prvenstvo praktično rešeno, ali ove nedelje igra se kup, sa kojim ambicijama Radnički kreće u kup takmičenja? Pa igramo kup, da, s Inđelićem iz Niša, pa igrat ćemo da se nadigravamo, ambiciju su nam uvek najviše, znači da probamo da dođemo do kraja i do finala tog kupa regiona Istočne Srbije, pa vidjet ćemo u principu kakvom ćemo i sastavu da izađemo i naravno i preko puta u zavisnosti od protivnika koji je jako kvalitetan, ali trudit ćemo se da se nadigravamo i da prođemo dalje.